Srećna nova godina, danas pravimo nove godišnje kolače. 240 grama prašne. Prašna za pecivo, malo manje od kašikice. I pola kašikice sol. 3 kesica vanilji šećer i 100 grama šećera. I sada dodajem ekstrakta badema, otprilike pola kašikice. Imamo baš mekano. Što mekanije, što bolje. Miješaj puteri šećer 2 minuta. I'm on fire. Look at my god. Stavimo jedno jaje za stranu i drugi stavimo direktno u puteri šećer da bi ga lepo izmešali. Sada ti mogu reći da sam baš srećna što sam napravila puter da bude malo više, čak i više od temperatura soba vrelije, jer lagano se ovo sve meša. Sada je ovako lepo, lagano. U 4 dela stavimo brašno i mešamo toliko koliko vidiš u snimak. Znači samo da se kombinuje sve. Čak sam ju evo ovdje i ugasila dok nisam opet ubacila još brašno. Vidiš, upali i ugasi. Brašno upalim. Ugasim i dodajem četvrtu dio brašne. Znači samo toliko da ne bi bila previše tvrda testo. I pre nego što se skroz izmiksa kako treba, ja ću ručno da završim posao. Samo toliko da sam sigurna da je sve iskombinovano. Sada stavljaš testo za kolače na neki parchment papir. Ja sam iskoristila neki papir što je za frižider. Napravimo ovako kružić i onda sve pokriješ plastiku ovako. Zašto nije najlepše, ali je sigurno ukusna. Sada izvadimo iz frižidera posle sati po 2. Stavimo brašne preko. Ako ti se ovako cepa, znači da je prehladno, stavi par minuta. Kada nije prehladno, neće da ti se cepa. I sve urolaj do nek ne bude ovako tanko. I uzite, ja sam imala ovoga da sečem. Znači može kružiće sa čašom, neki ako imaš, eto tako. Staviš i reno na 190
i kad si spreman ispeći 10 do 12 minuta. Ako su ti tanji, onda malo manje. Ako su ovako malo deblje, 12 minuta. Moji su trebali otprilike 12 minuta da ispeču i bili su baš perfektno.